jedan živi sistem na neograničen rok, odnosno drugim rečima da otkloni sve malformacije kao što su bolesti, kao što je starost. Da. Eto, to ja mislim da je naš zadatak i zato se trudimo da napravimo ovaj institut za etarsku fiziku, da vratimo pojam etra, jer pojam etra je strašno važan da bi se uopšte prišlo toj problematici po kojoj sva materija nastaje iz svetlosti. To je jedan od postulata etarske fizike kroz veko. E, to moramo ponovo da shvatimo, znači da se saživimo sa time. Govorim u ime civilizacije, ne u svoje lično ime. Jer sada kako stoje stvari u nauci, oni su čisti tehničar. Dakle, oni se igraju i onda pronalaze tehnike koji ih vode do nekih lokalnih ciljeva i onda se to reprodukuje bez ikakve svesti o makroefektima te tehnologije. I u toj situaciji je trenutno i veštačka inteligencija. Oni svi, govorim o masama naučnika, masi naučnika danas, od Kine do Amerike, koji svi rade na robotima i to bez ikakve svesti o tome šta to može u stvari da proizvede kao efekat. A izgleda da to tvrde neki matematičari, da je determinisani haos, to je nestatistička matematika zbivanja svih događaja, da je takav da njega kontroliše univerzalna svest koja je, sad ja dodajem, princip beskonačne neprekidnosti onoga što zovemo vremenski kontinu. I da se svi zakoni fizike zasnivaju u stvari na temporalnoj simetriji, na vremenskoj simetriji, kao recimo zakon održanja energije, tako da, znači održanja energije. Znači shvatanje te simetrije nam omogućava da iz asinkronih procesa, kontrolisanih asinkronih procesa, izvlačimo energiju, materiju, sve što nam treba i možemo, ako znamo tačno zakonitosti, da programiramo robote da to rade mesto nas, pa da pravimo raj u kosmosu, ne samo na Zemlji, nego u celom univerzumu, čisti raj, da dođu vanzemaljci da nauče nešto. E, profesor, kad malo pre rekao ste, totalna vera u Boga i smrt je program, onog trenutka kad se ljudsko biće rodi, programirano je da određenog trenutka, određenog dana umre. I da osoba koja odluči da počini samoubistvo, pitanje je to njegova odluka. Znači, opet dolazimo do tog glavnog suštinskog pitanja, slobodne volje i sudbine. I po ovome što ste vi sada rekli, praktično više dajete na značaju sudbini, to jest predodređenju, nego slobodnoj volji. Kao da, jel? Pa slobodna volja je vezana za izolovan sistem. Znači, jedan čovek koji je relativno izolovan sistem. Nije da smo mi potpuno samostalni. Uključeni smo mi itekako u kosmički poredak i u kosmičku egzistenciju. Ali mi imamo određene resurse naše pod našom komandom. Ja imam moju ruku pod mojom komandom. Evo, ja ću sada čak da izvedem predviđanje. Ovo je čist naučni eksperiment. Ako ja sada izvedem, dakle, prvo predviđam, teorijski, kažem, sada će moja desna ruka da udari moju levu ruku. Kod vas je obrnuto. Desno, levo. Jel tako? To je predviđanje. Za koliko? Dok izbrojim do tri. Jedan, dva, tri. Evo, znači imam teorijsko predviđanje, imam naučni eksperiment, verifikaciju i to može koliko hoćete puta, ja to mogu da radim. Znači imamo repetabilnost, imamo eksplikaciju, jeli, na osnovu pokretanja živčanog sistema mojom slobodnom voljom i događaj koji sledi. Eto, to tako se celokupna nauka verifikuje. Prvo imam hipotezu, pa onda shvatim šta radim, pa onda napravim uslove, pa onda imam eksperiment, pa ga ponavljam 100.000 puta i onda na osnovu toga imam predviđanje i kontrolu. Dakle, cela metodologija, evo, u ovome samo što sam ja rekao, prema tome, mi imamo slobodnu volju, ali koja je ograničena. Ja mogu da sad predvidim da ću ja ovom rukom da udarim moju ruku, ali ja ne mogu ovom rukom
da predvidim da ću da dignem 10 tona. To ne mogu da predvidim jer neću uspeti da dignem, znači predviđanje mi ne vredi. Prema tome, mi smo direktno ograničeni na naše psihofizičke aktivnosti koje su u nekom i u kvantitativnom i u kvalitativnom smislu definisane, određene. Ali ja imam neku slobodnu volju. Međutim, moja slobodna volja ima limese, ima granice. Jer ja ne mogu sad da kažem, ja bih želeo da planeta Mars promeni putanju. I sad koliko god se ja trudio, sigurno je potpuno da ja neću svojim misaonim aparatom uspeti da promenim putanju Marsa. Druga stvar što ću ja uspeti u smislu fraktalne geometrije, ili da pošaljem neki energetski, a to je u stvari vremensko-prostorni kod, ali neki energetski impuls, da ću preko toga izvesti neku promenu u kosmosu, ali neću moći da uradim ovako predviđanje koje može naučno da se potvrdi. Prema tome, šta to za mene direktno znači? Mi se sastojimo, pošto je sve od svetlosti, od ograničenog broja svetlosnih elemenata. On je vrlo veliki, ali je konačan. Dakle, n faktorijal tih elemenata je strahovito veliki broj kombinacija tih elemenata sa neograničenim brojem, u stvari, kombinacija univerza. Ali to je sve tempirano. Znači, prvo ja dolazim u dodir sa onim što mi je blisko, pa sa onim što mi je daleko. I to su tempirani procesi. I sad, to je odnos vreme-prostor. I sad ja postavljam pitanje šta je sudbina. Pa sudbina je mogućnost da ja pomoću svesti menjam lance kombinovanja tih elemenata sa okruženjem. E, to ja mogu da uradim u svakom trenutku, zato što je stalno sadašnje vreme i u svakom sadašnjem trenutku, a to je uvek, ja mogu da promenim lanac događaja, ali moram biti svestan prvo i da to uopšte hoću, a drugo i kako se to radi. To se dešava i spontano. Kad dođem negde, ima ulica levo, ulica desno, i sad ja krenem levom ulicom, potpuno menjam život u odnosu, iako to ne izgleda tako, ili nismo toga uopšte svesni, to nama sve obično. Strahovite su posljedice, prave posljedice svih naših postupaka, svih naših misli, svega toga. I mi krenemo levom ulicom, umjesto desnom, nama se život menja. Sigurno se menja život. Mislim, srećemo druge ljude, čak i očigledno je tako. Znači, gledamo druge kuće, znači, drugi automobili prolaze i u drugi deo grada stižemo. Znači, ali mi to ne povezujemo sa jednom abstraktnom filozofskom šemom sudbinskom, za koju ja mislim da su je Tesla i Mark Twain formulisali u knjizi Tajanstveni stranac, i to je Mark Twain to napisao kao neku vrstu novele, jeli, sjajan književnik, ali je odlično to prikazao, i za svega toga je jedna krajnje jasna matematika. Znači, imam recimo, ne, imam pet elemenata, neki sistem koji se sastoji od pet elemenata. E sad, koliko taj sistem od pet elemenata ima kombinacija, mogućnosti da se kombinuje sa nekim drugim elementima. To je n faktorijal, to je 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1.